Dobrodošli u prelepi Porto Karas. Ovdje smo proveli najlepše dane pripreme za Miss Srbije 2014. godine. Ja sam Milica Vukliš, aktuelna Miss Srbije. I ovdje imam najtežu ulogu i najteži zadatak, a to je da prenesem devojkama svo svoje iskustvo i znanje koje sam stekla u prethodnih godinu dana. Već dugi niz godina dolazim u ovaj raj, Porto Karasa. Nas 50, finalistkinje, novinari i tim. Uživamo i učimo u ovom neverovatnom gostoprimstvu najboljeg i najvećeg centra turizma u Severnoj Grčkoj. Nijedna kompanija koja organizuje izbor za mis u okolnim državama nema ovako grandiozne pripreme. Ovdje smo već 5 dana. Devojke su fantastične, sve do jedne, brzo uče, jako su prijatne i slušaju, što je najvažnije. Ovo je moj treći put u Porto Karasu, 6 godina u kompaniji Miss You. Izuzetno sam zadovoljan kompletnim timom koji iz raznih oblasti ovdje prisutan, koncentracijom koji u stvari daje jedan temeljan rad, jednu dobru organizaciju gdje u stvari devojke koje su prvi put pred kamerom jako se dobro snalaze i maksimalno se trudim da kompletan tim bude u ravnoteži, da se ne umaraju jer je rad vrlo intenzivan i zahteva puno odricanje vremena, tako da maltene radimo 24 sata. Imam dvostruku ulogu, ulogu supervizora i ulogu koreografa. Pre 2 godine sam se takmičila i svakako da je sada lakše, ali mogu da razumem devojke i mogu da im pomognem, što je svakako moja prednost u odnosu sa njima. Lakše mi je, utoliko je lakše što ja mogu da se postavim u njihovu ulogu i da posmatram drugačije stvari. Salon Aleksa Lavi već godinama sarađuje sa Miss You kompanijom. Ja imam to zadovoljstvo da već 3 godine sarađujem sa njima i idem na pripreme. Ove godine mi je veliko zadovoljstvo da devojke naučim novim frizurama, da ih naučim kako da neguju prvenstveno svoju kosu za dalji život i samim tim da ih sređujem za svakakva snimanja, intervjue, novinare. Došla sam da pomognem timu i devojkama, da ih ulepšamo, da fotke učinimo što lepše, da istaknemo njihovu prirodnu lepotu i naravno ono što je najbitnije da naučimo njih da savladaju osnovne stvari kod šminkanja, da mogu da se same šminkaju, ulepšavaju kad za to nemaju prilike da odu kod profesionalnog šminkera. Ovdje je da prikažem devojke u najboljem mogućem svetlu, bavim se sa njima, imamo razne radionice, učimo ih pozama, kako da se oslobode pred kamerom, kako, radimo im razne editorijale, portrete, učimo ih nekim novim stvarima osim u fotografiji. Imamo nekoliko devojaka koje su se prvi put našle u ovoj ulozi i vrlo sam iznenađena kako su se brzo oslobodile pred kamerama. Dok imamo devojaka koje su stvorene da budu ispred kamere, to je neverovatno. I od prvog dana pa do danas su totalno se oslobodile i super je sarađivati s njima. Stvarno se dosta zabavljamo na snimanjima i eto. Thank you.
Jeste, devojke su zahvalne za fotografisanje. Neke od njih nisu ni otkrile do sad koliko su talentovane. Bio sam prijatno iznenađen. Mislio sam da, pošto radimo sa devojkama koje nikad ranije nisu stajale ispred fotoaparata ovako profesionalno, bio sam stvarno jako prijatno iznenađen. Dosta ljudi misle da devojka samo mora da stane ispred kamere i tri puta škljocnemo i to je ozbiljan posao i naporan posao, mogu da kažem. Ali devojke su bile stvarno neke heroine i izdržale su čitav dan po suncu, kao i mi fotografi, znači bilo je prijatno, ali naporno. Mogu ja da napravim jednu fotografiju, pa vi meni da kažete da li imam potencijala da budem profesionalni fotograf? Može. Ajde, evo, sad ću ja napravim jednu fotku. Šta kažete? O, fotografija je jako interesantna i dobro ispozirala. Lice je onako prijatno, blaženo. Mislim da ti imaš baš talenta za fotografiju. Opa, hvala puno. Sad ste mi ulepšali dana. Sada ću razgovoram sa Stefanosom Melcisom, čovekom koji je oborio mnoge rekorde, maratonac koji je preplivao od jednog prsta do drugog prsta na Halkidikiju. Prešao je 104 km za 38 sati neprestanog plivanja. Čovek je legenda. Stefanos, hello. I'm very glad to have a chance to talk with you. You gave a talk to the girls here that are all hoping to be Miss Serbia, but for some, one of them will be. Tell me a little bit, what kind of advice did you give them last night when you were talking to them? First of all, I told them that life is a marathon, and to participate to a marathon race or to prepare for a marathon is that gives you all this, increase all the values that is necessary to finish the line. With wisely, with patience, and most important of all, the power you have to have not to stop. You have never give up till you finish the finish line. So you were swimming from where to where? From Sithonia Peninsula to Cassandra Peninsula 4 times non-stop. So you went there and back and then there and back. And when you were halfway there, what did you feel? What was the feeling like? This was the most difficult part of the race because you have to think, oh my God, I have to do the same again. But I was trying not to think that. I was very focused on my finish line, and I thinking only the next step, step by step, hand by hand, wave by wave, till finally comes the end. And in the end, what did it feel like? It was 30 seconds of magic, 30 seconds of magic. You were feeling so full, so nice with yourself that you have managed to achieve this this target. Of course, I have to say that you never be alone in these races. Always there are people around that they help you, and this is the most important. Then you understand you don't have to be such an ego and such a... You don't have to think that I'm the one and the only. You need the help of the people around you, the people that they support you, they give you supplies, and all we need people around to help us. Život jeste maraton, kao što je rekao Nelson Mandela. On ne vrednuje ljude po uspehu, već koliko su puta pali i koliko su puta ustali. Šta je po tebi život? Život je zaista jedna borba u kojoj treba uživati. Kako ti se sviđa ovde u Porto Karasu? Pa iskreno u početku prva dva dana bi je bilo malo čudno i teško, ali svakim danom sve više i više se navikavam i uživam. Jeste da mi imamo fizičke aktivnosti od ranog jutra pa do večeri, ali nije naporno jer imamo na primjer tai chi koji nas opušta, tako da dobijemo novu snagu i svakog dana sve više i više radimo. Što je super. Recite mi, šta je to zapravo tai chi? Tai chi je jedna drevna kineska veština, tai znači mir, a chi su energije. Mir je vrhunska energija i mnogi mudraci se slažu, a oni najveći kažu sačuvajte mir po svaku cenu. Iako se i zemlja i nebo spoje, tvoj osnovni zadatak je da čuvaš svoj mir. A šta je vaš zadatak kada su u pitanju devojke? Moj zadatak je da oslobode devojke pokret, da ubace svoje telo u prostor tako da bi se osjećale komforno i da budu potpuno slobodne, nezavisne od publike, od svakog drugog, da pokažu unutrašnju lepotu. Kako ti se dopada tai chi? Veoma mi se dopada, zato što ovde učimo veoma korisne stvari koje nam pomažu da kanališemo energiju koja nam je potrebna da bismo izdržali svaki naporan dan koji nas ovde očekuje. Gospodin Drago je jedan divan učitelj i pre svega jedna divna osoba
koja nas je za kratko vreme naučila da ovladamo svojim telom, svojim umom i svojim čulima i sigurno sam da svaka devojka kada se vrati svakodnevnom životu da će iz svega ovoga izaći kao mnogo stabilnija osoba. Nisam nikada do sada probala ovakav vid treninga i osjeća se drastična razlika pre i posle treninga. Posle treninga osjećam neku pozitivnu energiju, toplinu i radost. Kako se tebi dopada taj chi? Jako mi se dopada. Naučila sam puno toga ovde. Pre svega da izbacim iz sebe tu unutrašnju lepotu i da se smejem, jako da se smejem jer mi je to baš nedostajalo. I da verujem u sebe. Dakle, treći čas je u toku. Kako napreduju devojke u tenisu? Za očekivanje napreduje dobro, zato što kada su dobre instrukcije, moje moraju da bude dobre, ne postoji varijanta da to ne bude dobro. Znači, može samo neko da ne sluša pa da ne ide kako treba. Split metod se sastoji u jednim vrlo specifičnom konceptu kako se uči, kako se pamti, kako je motoričko pamćenje, tako da i oni koji dugo igraju tenis na neki svoj drugi način, da nije baš sasvim pravilno, opet uspevaju da budu iskorigovani. Čuo sam da ti umeš da pevaš neku grčku pesmu, tako? Da. Ovo je pesma. Mirota te od Peggy Zino. Ajde čujemo. Ajmo svi zajedno. Mi ćemo bomo prateći okolo. Miro, tate, ja ti pino, pino po psestini ja tu. Ja o ti prolava na ziso, ligo mesti na kajatu. Miro, tate, posadehi, mjakardja stadio ko meni, najkala opulke na ne, ke adehi se gra meni, najkala opulke na ne, ke adehi se gra meni. Bravo, svaka čast. Svaka čast. Esi poelegis makria mu deja de exit. Miro, tate, ya ti pino, pino popse στην υγειά του. Για ό,τι πρόλαβα να ζήσω, λίγο μες στην αγκαλιά του. Miro, tate, πώς αντέχει μια καρδιά στα δυο κομμένη. Να'ν καλά όπου και να'ναι και ας με έχει ξεγραμμένη. Να'ν καλά όπου και να'ναι και ας με έχει ξεγραμμένη. Μη ρωτάτε γιατί πίνω, πίνω απόψε στην υγειά. Ότι πρόλαβα να ζήσω λίγο μες στην αγκαλιά του. Μη ρωτάτε πως αντέχει μια καρδιά στα δυο κομμένη. Να'ν καλά όπου και να'ναι και ας με έχει ξεγραμμένη. Να'ν καλά όπου και να'ναι ας με έχει ξεγραμμένη. Σ' ένα δωμάτιο αδιανό γεμάτο μόνο αναμνήσεις, ένα σημείωμα κενό για όσα δεν πρόλαβες ποτέ να μου εξηγήσεις. Να δούμε αν οι δεύτερες πρέπει να είναι. Ćao, ćao. Šta radite? Spremamo se za večeras, tako da ne gledajte. Jeste spremne? Niste još? Ne, prođite tamo stvarno. Aha, da prođemo tamo.
Ćao, jesi ti spremna? Još malo. Još malo, šta još treba tu da se uradi? Još malo da dodam karmin i to je to. A dobro, dobro. Šta ste se razbežali? Ajde dođe vamo. Šta se bojite kamere? Ne bojim. Samo, moram da ispeglam kosu, pošto večeras moramo kao i svako večer da se sređujemo zbog predavanja. Tu mogu da vide kako se mi šminkamo, kako spremamo našu kosu, kakav nam je ukus što se tiče garderobe. Tako da imam pola sata, malo kasnim, nema veze. Neka, evo, neće mnogo tome. Reci mi što si planirala da obučeš za večeras. Ne znam. Nisi još odlučila. A ima vremena, polako. Pola sata. Sve može da se stigne. Šalim se, pa verovatno neku haljinu, kao i ostale devojke, tako da vidim. Koliko ti inače treba vremena da se spremiš? Pa, inače volim na tenane onako polako, bar sat vremena. Mislim, spremim se ja i ranije, ali ono kao da bude sat vremena. A ovde se spremim za 5 minuta, pošto ceo dan imamo neke aktivnosti. Evo, upravo snimam sa vama i peglam kosu. Nema se vremena da se napravi pauza. Stvarno, ujutru čim se probudimo, odmah znači idemo napolje, radimo tai chi i sve ostalo, onda se vraćamo odmah na doručak i sve tako. Ajde vidimo šta drugi imaju da kažu. Ajde, ajde, šta ima kod tebe? Dokle si ti stigla sa spremanjem? Ja evo kasnim, kao što vidite, tek sam izašla iz kupatila i nikad ne stižem na vreme, ubiće me Bojana. Ajde, samo se ti spremaj, mi ćemo malo da te posmatramo. Ajmo, šta si ti odlučila večera za obučen? Sam haljino ga obučen, a u stvari ovako idem. I svako večer moramo budemo sređene, kao što drugarica već rekla. I tako sređujemo se. Dobro, lepa haljina, mislim da će lepo da ti stoji. Hvala, nadam se. Koliko tebi treba vremena da se spremiš, recimo, za večeru? Da se spremim za večeru u 20 minuta. Čast. Koliko tebi treba? Nekad nam treba i 5, kada nas baš požure. A inače, treba nam 15 minuta. Ako su nam čiste kasne. Znači, to je samo mit da devojkama treba sat vremena, 2 sata. Znate kako, spremimo se mi za 20 minuta, ali posle sobu da spremimo treba nam 2 dana. O, pozdrav, šta se ovde dešava, neki sastanak? E, došli smo sada nenajavljeno da upadnemo, da imamo šta se ovde dešava, šta se planira, šta se radi. Pozdrav, šta se dešava ovde, Milice? Ovo je sastanak ekipe. Gledamo šta dobro radimo, šta loše radimo, da ispravljamo greške i ono što dobro radimo je da nastavimo to da radimo. Boško, kako ti se čini ova ekipa? Ja sam oduševljen. Ja sam danas ovde došao i naletao na jednu kreativnu energiju. Svašta sam nešto saznao posle dok smo diskutovali. Kako Vesna uči polaznice i šta, kako ih na kojim metodama dovodi u situaciju da kad dođu na scenu budu potpuno spremne. Reci mi, šta ćeš večeras da jedeš? Ja uvijek počnem sa limunom, ovaj je dobar za cirkulaciju, preko sve hrane uvijek stavim. Uvijek s limunom počnem. I onda malo paradajza, salate, meso, bez hleba. Tako ide. Hleb nije dobar? Ne, nije dobar. Ako hoćeš da držiš dobru figuru. Znači, to je tajna uspeha, bez hleba. To je tajna. Bez hleba i sa limunom, to je tajna. Bojana? Šta ti jedeš večeras? Vidi kako je fino. Jao, divno izgleda. Pogledaj. Ja da bi ovo sve smazao. Ne bi trebalo da pokažem devojkama, moram da se krijem, ne? A šta bi devojke trebalo da jedu za večeru? Neke bi trebalo da jedu čisto neku ribu, nešto malo. Neke mogu malo jače, ali u suštini za večeru bi trebalo da vode računa šta jedu. Ajde sada priznaj, malo pre si pojela stek. Nisam. Ja večeras jedem povrće i malo krompira, naravno sve bez hleba. A čiji je ovo tanjir tu pored? Njen. Ja ne smem povrće. Šta je ovo? Sve pomalo ću da probam, neću pojesti sve. Koliko vidim, tu ima ribe, mesa, povrća, krompira, hleba i to je dozvoljeno misicama? Naravno, u normalnim količinama jest. Može da bude misica i da se ne odriče hrane? Može. Da puno vežba i da sve proba.
da se samo to potroši. Da, naravno. Baš to. Bravo, deco, gde ste, drugari? Šta ste jeli? Jeli ste? Sad više nema ništa. Sad nema zezanja. Šta ste trenirali? Trenirali, sad će da bude žestoko. Znači, Kamilijem, čao svima, gde ste, čao. Nema više čokolade. Gde ste? Ne, ovo u tanjir svima gledam šta jedete, koliko jedete. Nema zezanja. Ovo trčim. O, bit će trčanje, dobro. Joj, vidim za sebe. Sad prebrajem to. Ćao, drugari, vidimo se. A devojke su super, samo moram malo da se edukuju u vezi sa ishranom i fizičkom aktivnošću, da shvate koliko su fizička aktivnost i koliko je pravilan način ishrane, koliko su važni. Ne samo zbog izbora, ne samo da smršaju za izbora, nego da se pravilno i zdravo hrani. Imamo i devojku koja, recimo, nema više kilograma i ona je pita doktore, mogu ja non-stop da jedem kolače. Pa nije to suština. Suština da se pravilno hranite. Može neko da bude mršav, a da ima povišen kolesterol, neko da ima par kilograma viška, a da nema povišen kolesterol. Znači, suština zdravog života je da znate o tom načela pravilne ishrane i zdrave fizičke aktivnosti. Jer pravilan način ishrane i zdrava fizička aktivnost mogu da zamene mnoge lekove. Ne postoji lek koji može da zameni pravilnu ishranu i zdravu fizičku aktivnost. Radimo kulturu pokreta, pripitomljavanje tela, koje će devojkama koristiti u javnom nastupu. Jer svaki neizražen pokret, svaki zastoj u emocionalnom izražavanju znači otežano kretanje u prostoru. A svaki stres i strah krive kičmu i izbacuju čoveka iz linije njegovog života. I zato je jako važno da oslobodimo pokret kako bismo se mi, kao mikrokosmos, potpuno harmonizovali sa sredinom koja nas okružuje. Zato je kontinuirani, lagani pokret zdrav, jer potpomaže pravilno disanje, a kada pravilno dišemo i kada mirno, harmonično dišemo, produžavamo naš život. Disanje je jako važno, jer bez energije ne možemo da izrazimo sebe, a to je ono što je osnovni cilj našeg života ovde na zemlji.